taj projekt koji nisu realizovani do kraja. Zapravo se ne predstavlja ni jedan projekat, to su dva projekta koja su uklopljena na, osnovu nekog mog ličnog osjećaja, mislim da je to neka približna i slična priča. Ono što jeste zajedničko za oba rada jeste zapravo da, i što ja sam u tome, to je da sam ja sada na sebe kao su neke stvari što predstavljaju fotografije koje su dole izložene, a ovaj gore rad, to je zasebni rad koji postavlja pitanje da li je slobodan, iako je slobodan, da li je ono opravdava to, moje pravo koje sam ja iskoristila da postavim sebe kao meru svih stvari. Mera je nešto što je Rašinite noge ili da se pokazite nešto?